Zdravo, dragi knjigoljupci, danas je taj dan kada ću u video da izgledam ovako, mada uglavnom i izgledam ovako u videima. Ustala sam u 4 popodne, imam gomilu nekih stvari da uradim, ali bih da spremim i neki video. I ovo mi je outfit za danas. Ovo. Uglavnom, htela sam da pročitam nešto što će da bude brzinski, a što zaista želim da pročitam jer me zanima sobstveni utisak ovome. Imate dva videa, ubacit ću vam ih jedan pa drugi za mangu Laku noć pumpune za prvi 6 delova. Nastavak će da bude kad bude noć knjige, zato što ne želim da plaćam pumpuna po punoj ceni, ali i dalje sam u raspoloženju da želim da ga pročitam da bih mogla kažem svoje negativno mišljenje, jer nemam pravo da ga iznesem ako nisam pročitala. Ali isto tako možda mi se mišljenje popravi, mislim baš mi je bez veze da čitam nešto što sam ubeđena da ću da mrzim, baš se nadam da će se popravi, ali drugarica mi je pozajmila, nisam ni znala da je izašla u Laguni, samo je rekla doneću ti, mangu Ini Asana koja se zove Sunovrat, proverit ću na internetu koliko kapiram, to je to, nema delova, samo ovo, tako da u današnjem videu čitamo Sunovrat. Pročitala sam uvod koji je ovde jedini o boji i sad morat ću da pogledam na internetu ako se ne razjasni tokom same priče, ali radi se o manga umetniku koji je početnik i koji u ovom prvom poglavlju govori o tome da, samo moram da citiram, i dan danas je nervozan kada sretne žene koje liče na mačke. Priča o devojci koja je tako bila preozbiljna, nije se smela, sve ju je nerviralo, ali ga je na kraju napustila zato što bi rekla da ona zna sve o njemu, da on ne zna ništa o njoj i da je on posle se oženio svojom urednicom i da je prošlo 10 godina od tada. I sad ćemo da vidimo da li se ovaj deo bavi prošlošću ili sadašnjošću ili jedno i drugo. Nisam mnogo čitala, potencijalno ću da završim danas, sutra, preko sutra, ne znam. Dakle, Sunovrat, tipični Inio Asano, mora da bude depresivno do beznadežnosti. Glavni lik mora da ne vidi svoju svrhu. Ja sam pročitala dva poglavlja i sa dva poglavlja sam naučila da je glavni lik, uopšte ne mogu da zapamtim kako se zove, niti se trudim, da je glavni lik manga artist, to jest crtač mangi valjde ili piše mangi, drugi crtaju za njega, ne znam. Rekli smo u prvom pogledu da ne voli devojke s mačkastim očima. 10 godina je, ja mislim 10 godina je oženjen, njegova žena je urednica mangi, njih dvoje se ne viđaju uopšte, kad je jedno u kancu, drugo je kod kuće i obrnuto, dok ono njoj u jednom momentu ne kaže da želi da se rastanu, to nije utanačeno do kraja, ali on spava u kancelariji, zove prostitutke, koju je 19 godina, to jest zvao je jednu, onako malo puniju, i drugi put kad je otišao, ona nije bila tu, i on je rekao da želi neku s manjim grudima i mršaviju, i ona kad je došla, jedna od prvih stvari koju je rekao je da ima oči kao mačka, tako da ne znam šta bi to moglo da znači, možda će da se zaljubi u nju i da juri nju, ona je isto nešto mlada, vidjet ću da li negde piše koliko ima godina, međutim, ona ima, nije, nema je. Isto je prilično mlada, mislim da je ona u 40-im, pošto su se našli da je u nekom hotelu ili negdje, njih dvoje dok se ne rastanu idu držati se za ruke. Sad ja ne znam gde ovo može da ode, ali može da ode samo u još beznadežnosti, zato što njegov problem nije samo problem sa njegovom ženom, njegov problem je što je on imao jednu od najpopularnijih mangi koja je trajala 8 godina i kada je završena ne može da se natera da piše novu, a s druge strane ima neki kompleks zato što postoje novi mladi manga autori za koje on govori da pišu smeće i sam počinje za svoju mangu da govori da je smeće zato što možda ona nije nužno ono što je on želeo da napravi,
već joj napravio spram zahteva tržišta, tako da pretpostavljam da je to neka, koliko sam uspela shvatim, neka romansa. Indiferentna sam totalno prema ovoj mangi, ali ajde vidjet ćemo šta donosi, idem prvo da poradim nešto što imam, pa ću da skujem neki čaj i da nastavim. Šiške mi izgledaju jezivo i moram podhitno da ih skratim, ali ćao drugari, jedan je ujutru mnogo dana kasnije. Ja sam s posla otišla kod drugarice. Nas dvije smo slavile rođendan zajedno. Moj bio u septembru, njen u julu, sad je novembar. I bile smo gošće jedna drugoj i treća drugarica je bila naša gošća. I došla sam kući oko ponoći i sad sam odlučila da ću ja da nastavim da čitam Sunovrat, koji mi sad nije pri ruci jer imam Vasju koji se batrga. Tako da stavila sam vodu da skuvam čaj i bio bi red da pročitam to. Svaki put me vidite u ovom duksu, majke mi ne nosi ga 24/7 i perem ga, nego je nešto najudobnije, najtoplije što imam. A trenutno sedim pored otvorenog prozora pa treba da se obučem kao da sam na polju. Tako da Vasi pravi sranja, idem da skuvam taj čaj i ne možeš na sto. I da uzmem da čitam Sunovrat. Ovaj kadar, frame, sličica, kako god, je bukvalno do sada najbolji deo ove mangi. Trenutno sam na poglavlju 4, pročitala sam, rekla bih, trećinu. Pa ajde vidimo. Ništa se ne dešava. Zašto se ništa ne dešava? Zašto se ništa ne dešava, Vasija? A cross with no name is to fall, learning the faceless thoughts. I'm alive, a cry from the silence. Dakle, juče ili prekjuče sam završila Sunovrat Inija Asana i s obzirom na to da sam ja pumpunom davala po 3 zvezdice jer kao možda će da se poboljša ili nešto slično, ja ovom ne mogu da dam ni 2. Tako da Sunovrat Inija Asana od mene dobije 1 zvezdicu, zato što je neoriginalno, zato što Inija Asana piše po šablonu, tačno ovde u jednom liku mogu da prepoznam više likova iz Pumpuna. Inija Asana ima taj šablon depresivnog čoveka koji nema svrhu u životu, koji mrzi sve živo i koji obavezno mora bude neki silovatelj. Dakle, ovdje ima trigger warning za depresiju i za pokušaj silovanja. Ja ne znam ni kako da opišem ovu mangu. Dakle, okej, imamo tog manga artista, odnosno mangaku, koji je pao u depresiju zato što je završio svoj serijal i ne može da smisli ništa novo što će da se prodaje. Ali ga nervira što postoji nešto što je mainstream, nervira ga što su došli neki mlađi ljudi koji su uspešni, onda je automatski sve to što oni rade smeće, ali je i ovo na čemu je on zarađivao 8 godina smeće. Druže, sedi onda i napravi nešto što nije smeće. Bar probaj, bez obzira na to da li će to da se prodaje i bude mainstream ili neće. Znači, ako ćeš da zarađuješ pare, napravi ono što je mainstream. Ako nećeš da zarađuješ pare, onda napravi, a želiš da stvaraš, napravi ono što se tebi pravi. Mislim, jednostavno je. Ja ne znam koliko ovo ima stranica, ali neki je i 247. 250 strane ti čitaš o nekome ko nema svrhu u životu, ko hejtuje sve živo i ko zove prostitutke. Znači, ovde ovo nema poentu. Da je možda razdvojeno u više brojeva, pa da dobijemo neke detalje njegovog života. Znači, mi samo dobijemo kako je on nezadovoljan,
kako je bio zakopan u posao i njegova žena je bila zakopana u posao i dok je on bio zakopan u posao njemu nije smetalo što oni nemaju neku komunikaciju i ne viđaju se. Onda se odjednom iskompleksirao kad je on završio svoj manga serijal što je njegova žena menadžerka nekom drugom, a bila i pre toga, ne vidim da mu je tad smetalo. Ne mogu ni da kažem da se zaljubi u devojku koja je prostitutka, mislim da samo traži način da zaboravi na svoje probleme. I onda se opet vraćamo u prošlost na žene i mačkaste oči, mislim, očigledno je problem u ovom čoveku, što je on jedan od onih ljudi koji će stalno da se žale na neke svoje probleme, neće nikada da saslušaju osobu sa kojom su, i naravno da će da ostanu sami. Druga stvar, evo sad pokušavam da vratim, pošto se manga završava povratkom u prošlost, da vratim da vidim gde se završava ovo sadašnje. Nigde se ne završava. Završava se tako što on opet zove prostitutku i završava se tako što ide na posao koji nema. Znači, ja razumem tematiku knjiga i mangi o depresiji, o nezadovoljstvu, pa i o nekim teškim temama gde se pojavljuje i silovanje i ovo i ono. Ok, ali koja je poenta? Koja je poenta? Ovo čak nije ni kao Pumpun gde se osjeti bar ta neka beznadežnost kod svih likova. Ovo je, ja mislim, da je Inio Asano, znači njemu je bitno da imaš depresivnog lika, da imaš silovanje i da imaš lika koji ne zna šta će od svog života. I to je to. To je kraj. Ja ovo, ne mogu da mu dam čak ni dvojku. Znači, nije mi bilo zanimljivo da čitam. Nije mi neka radnja, ja sam mislila da će mi biti malo bolje od Pumpuna. Nije mi ni bolje od Pumpuna. Nema po čemu, u Pumpunu bar ima više neke radnje. Bar kad je u pitanju ta depresija, dobijemo neki dublji uvid. Kad su u pitanju ta silovanja, dobijemo neki dublji uvid. Ovo je meni trošenje papira. Laguna je mogla da izda toliko mangi, odlučila se da izdaje Inio Asano. Znači, pokrenuli su svoj manga odeljak i sve što su dosad izdali je Inio Asano. Ovo, možda meni je Pumpun više 18+, ovo bih ja, ne znači ja sam u pravu, mogla da ocenim da je 16+, recimo, ali zaista mi je dosta više da čitam o depresivnom liku i onda slušam kako on nema ideje, ali neće se potrudi da radi nešto, kako tako gubi svoj život i svoje vreme, pa onda malo gledamo kako zove prostitutke i kao kraj. Koja je, znači, nek mi neko ko je pročitao ovo i kome se sviđa, objasni koja je poenta ovoga i šta mu se dopalo ili njoj, jer meni ovo nema poentu. Tako da, moje druženje sa Inijom Asanom će da se nastavi kroz Pumpuna i to samo zato što hoću da vidim kako će da se završi i ako bude ovako kako je sad, da mogu da dam sebi za pravo da popljujem mangu, a ako ode na bolje, da kažem, evo, popravilo se, otišlo na bolje, uzmite, čitajte ovo, mislim, ne ovo, nego Pumpun. Ovo, ako imate sličan čitalački ukus kao ja, nemojte čitati. Ovo, sad bi je zafriječala preko sobe da je moja, ali nije moja, hvala Bogu, nisam dala pare na nju. Tako da, Inio Asano, sunovrat, antipreporuka. Znači, ne gubite svoje vreme na ovo, iako ja sam je razlačila, ali ovo možete pročitati za sat i po vremena. Nije vredno, po mom mišljenju, koje ne mora da bude ispravno, ali po mom mišljenju nije vredno tih sat do sat i po vašeg života. Čitajte bilo što drugo. Bukvalno čitajte bilo što drugo. Eto, to je to od mene i od Inija Sana i vidimo se u nekom narednom videu koji će, nadam se, biti vrlo uskoro. A do tada, doviđenja i zaobiđite Inija Sana.